Nakon dugo iščekivanog trenutka, veliki šef je konačno poslao pismo na adresu Bele kuće, obaveštavajući takmičare da je došlo vreme za podelu budžeta. Zanimljivo je istaći da je vođa Miloš Radulović Soni zadužen za raspodelu novca, te da će njegovo komentarisanje na ovu temu biti od ključnog značaja. Draga elito, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. 32 takmičara treba da dobije 3000 dinara, 15 takmičara 4000 dinara, a 9 treba da dobije 5000 dinara, a vođa će odlučiti kako će raspodeliti taj novac. Vođa je u obavezi da prokomentariše podelu budžeta, glasilo je pismo velikog šefa, koje je unelo pometnju među učesnike Jelite 8 i Ukućani su započeli krvnički sukob, razmenjujući teške uvrede među sobom. Očigledno je da ovakav sukob do sada nije viđen. Atmosfera u kući je napeta u međuvremenu. Saznalo se šta Terzina majka misli o njegovoj ljubavnici Sofiji Jeničjević. Očigledno da je došlo do nekih nesuglasica i između ove dvoje učesnika, a javnost je zainteresovana da čuje detalje o njihovom odnosu. U kući Elite 8 i vladaju šok i neverica, jer je Terca, jedan od takmičara, doveden do ivice. Sofija je odlučila da preduzme drastične korake, što je izazvalo potrese među ostalim učesnicima. Sve ovo dovodi do zaključka da je situacija u kući sve napetija, a budući događaji su neizvesni.